Nisu se čule bre kad su u stanu, kad nisu. Toliko su bile i ona i djeca kad dođu. Samo što eto vidjela sam je tu, neko je vozi dovesti. Ona je sama živjela sa decom? Djecom, da. A tog čovjeka niste poznavali? Ne znam ja njenog muža uopšte. Ja nju nisam jedno, pa 3-4 puta vidio svega za ovo vreme. Žena ode na posao, s posla se vrati, prolazi, ne čuju se. Da, ona žena radi, nikad nismo stvarno... Žena je bila povučena, mirna, ona je vodila svoj život i tiha, što kaže, kulturna žena, razumiješ, imala svoje ponašanje, građansko ponašanje, izuzetno dobro, tiha. Znači, svađali njih dvoje pre toga? Nemamo pojma, ne znam. Kaže, ja čujem vrisku, reko čujem i ja sine, ali kaže, ja ne smijem da izađem. Posle viče, cepajte vrata, ubio mi majku, hoće ubije i mene. Ja zovem, ja nisam vlasna, ne smijem ja vrata da cepam tuđa, neće niko.